na prethodnoj sednici Skupštine prošle godine, kad se usvajao finansijski izveštaj, mi smo objavili da je radnički posle dugog niza godina poslovao pozitivno 2022. godine. Što se tiče 2023. godine, rezultati su isto dobri, imali smo tu neke vanredne okolnosti koje smo morali da finansijski obezbedimo, ali rezultati za prošlu godinu su stvarno dobri i ja moram da kažem da, ali ako tako mogu da kažem, da trenutno radnički ne duguje neke ozbiljne sredstva dobavljačima za tekuće stvari, za prevoz, za hranu i ono što je najbitnije da stvarno svoje obaveze prema igračima i prema svim ljudima koji rade i igraju i treniraju u klubu izmirujemo redovno i bez ikakvih zakašnjenja. Bilo je trenutaka poslednjih nekoliko godina kada smo stvarno bili u problemu, naročito kad dođe taj čuveni kraj godine, kada smo imali stara dugovanja koje su pretila, da kažem, i eventualnom ugrožavanju poslovanja kluba. Mislim da je veći deo toga iza nas, mislim da sada stabilno poslujemo što se tiče finansija kao fudbalski klub i očekujem još bolje rezultate i još stabilniju priču oko finansija, baš što se fudbalskog kluba Radnički tiče u narednom periodu.